Stavljam na glasanje. Skupština, znači, da usvojimo ostavku dosadašnjeg predsednika. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržanih? U ovom slučaju nema. Znači, na prošloj sednici mi smo imali izabrano jedno telo radno koje je trebalo da pripremi ovu skupštinu, ujedno i da uputi neke predloge prema opštini. Odmah da vam kažem, nismo bili svi, neki nisu ne hteli da dođu, mislim, dva puta smo se sastali, jedan put, Bože je bio jedan put, na prvoj, na drugoj nije bio, jer je imao je tamo neke primedbe koje su, mislim, sasvim u redu. Tako da znate, mi smo uputili prema opštini neke predloge. Da li su se prihvatili ili nisu, vidjet ćemo kad pročitamo ko su, ako izglasamo u stvari predsednika i upravni odbor, poslije ćemo da vidimo. Pa ćemo da... Znači, imam ovde, prema članu 15 stava 1 poslovnika o radu Skupštine fudbalskog kluba Radnički Pirot, podnet je predlog za izbor predsednika fudbalskog kluba Radnički Pirot od strane članova Skupštine fudbalskog kluba Radnički Pirot. Članovi Skupštine fudbalskog kluba Radnički Pirot predlažu za predsednika Dimitrijević Dragana, sledi obrazloženje. Stavlja se na glasanje predlog da se Dragan Dimitrijević izabere za predsednika fudbalskog kluba Radnički. Znači, ovamo imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Ja se izvinjam, 16 potpisa, ako treba, tačno će i po imence da se kaže ko su potpisnici. Samo sekundu. Znači, i po imence ima da se kaže, evo, dokumenat, znači gde su se potpisali. Svi, znači od 31. člana 16 su se potpisali. Za izbor, ja se izvinjam, za izbor, slušaj me, za izbor, sad će da vi, Janko, da vidimo po spisku. Za izbor, dovoljno je samo 5. Za kandidaturu dovoljno je samo 5. Ima. Dragan Cvetković, Stefan Todorović, Đoše Slobodan, Miodrag Vlajković, Ivan Đunić, Savić Bratislav, Radisav Kostić, Miroslav Nikolić, Marko Mančić, Nebojša Krstić, Vojislav Ilić, Nikola Vlajković, Marko Davidović, Lazar Penčić, Slobodan Petrović, Boško Cvetković, sad tu ima još jedan potpis, ne znam koja, znači to je, znači 15 sam pročitao od potpisanih 16. Oni su svi prisutni, ja ne ulazim u to, znači imamo kandidaturu, znači za kandidaturu ponavljam, trebaju samo 5 potpisa, tako da je to to. Idemo, 7. tačka, izbor predsednika mandatara za sastav upravnog odbora fudbalskog kluba Radnički. Znači, predložen je dosadašnji predsednik Dragan Dimitrijević. Za izbor predsednika, znači dosadašnjeg, ko je za? Ruke gore da se vidi. Broj. Molim vas, dignite lepo ruke da bi moglo se izbrojiti zbog potrebe dvotrećinske većine. 6, 8, 7. Kako 7, ovde je 4. I 11. Ja vas molim da lepo dignete ruke da možete se broj. Ne da ja, pa normalno da se vidi. Dobro. 1, 2, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Digni, viš kod ti kaj je džuna, digni. 12, 15, 15. Dobro, 15. Idemo sad. Ko je protiv? 1, 2, 3, 4, 5. Uzdržanih nema. On je i dostavio, znači, spisak za... Znači, za članove predlaže Jovanović Saša, predstavnik SO Pirot ispred Sportskog saveza. Drugi član, Stanković Zoran, direktor regionalne deponije. 3, Petrović Slobodan, Tigar AD. 4, Mišić Goran, elektrodistribucija Pirot. 5, predstavnik veterana, bit će određen naknadno. Znači, to je na Božim predlog. Veterani treba da se sastanu i da daju svoj predlog koga će u upravnom odboru. I 6. će biti, znači, naknadno određen iz opštine. Za članstvo u nadzornom odboru kluba predlažu se sledeći kandidati.
predstavnik sportskog saveza, mislim da je pričano da bude Neša Đorđević, ali ćemo naknadno da vidim. I Cvetković Boško i Kostić Radislav, to jest ja. Tako da, hoćemo li da glasamo prvo za izvršni odbor ili sve zajedno, pošto je to predlog, mislim da u paketu, pošto je to... Protiv? Uzdržani? Nema. Ne, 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 ne